Himalaje. Ekspedicija pošla traži Jetija. U ekspediciji jedan Crnogorac, jedan Srbin i jedan Slovenac. Natrpaju na neke tragove, dođu do pećine, kaže, mora da je Jeti unutra. Ko je najhrabriji da uđe? Crnogorac Manolo. Uđe, kad unutra sedi Jeti i maže kit od pola metra nekim uljem. Ja. Vidi ovaj šta će da ga snađe, da pobegne, međutim, Jeti ga stigne u 2-3 koraka, prc. Izađe napolje, kaže, šta je bilo? Kaže, slomio sam u desnu nogu. Srbin skupi hrabrost, uđe i on. Išto se, maže uljem, ono, alauču, od pola metra, ono je užasno. Srbina, prc. Izađe Srbin, šta je bilo? Kaže, slomio sam u levu nogu. Slovenac razmišlja, dobro slomljena desna noga, slomljena leva noga, idem i ja. Uđe unutra, kad čuješ iznutra, joj, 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 joj. Prokleti hudić. Kaj se zgodilo? Crnogorac kaže, Bogumi, nijesam uslomio desnu nogu. Srbin kaže, nisam nija levu, ali sam ukro ulje. Neverovatno! Kako su ti vicevi popularni u narodu koji počinu slično, dakle, umre slova. To je drugi. I sad, dođe kod Svetog Petra, kaže, ja bi u raj. Sveti Petar kaže, ti u raj. Namerno zbog tog prevođenja polako pričam. Da bi svi razumeli. I sada, kaže, marš pakao. Otvira ga u pakao. Posle jedno 10 dana, lupa neko na rajska vrata, hoće da razvali. Sveti Petar sam uznemiren. Usplahiran otvori rajska vrata kada ono četiri đavola stoje ispred. Kaže, crni đavoli, šta ćete ovde? Kaže, izbeglice. Dakle, nećete verovati, ima još koji slično počinje. Dakle, umre slobodno. I sad dođe kod Svetog Petra. Sveti Petar kaže, raja zauzet. Nema mesta. Ali idi do pakla, pa ću za jedno 10 dana da zovem kad se oslobodi neko mesto. I stvarno, posle 10 dana zove Sveti Petar, kaže, alo, Lucifer, jesi ti? Kaže, jesu. Kaže, daj vam Miloševića. Kaže, nisam lud, tek sad je pravi pakao. Ima još. I slično počinje, to je neverovatno. Dakle, umre sloba. I dođe, Sveti Petar neće da ga primi u raj. On se muva po čistilištu tamo, šetalnim hodnicima i sretne Indiru Gandhi. I kaže, crna Indira, šta ćeš ti tu? Pa, kaže, tu sam. Kaže, možeš li da mi pomogneš, daj mi malo srca. Kaže, ja sam svome narodu ostavio srce. Pa kaže, dobro, daj mi malo duše. Kaže, ja sam svome narodu ostavila dušu. Pa kaže, šta možeš da mi daš? Kaže, mogu ti dam bičke. Kaže, ne vredi, ja sam svome narodu ostavio kurec.
prošlosti, mračnoj savršenosti, još mračnoj budućnosti. Počinje ovako nežno, nemojte da vas to zavara.